Ej, Dragane, Ej, Nemanja, ne ti meni 2 zeca, 3 zeca. imam i više od toga, sad ćeš da vidiš. Pričat ću vam zdravo svima, kao prvo svima koji pratite ovaj kanal. Pričat ću vam priču o Pinokiju. To je jedna od mojih omiljenih priča iz detinjstva, tako da siguran sam da biste voleli da nju podelim sa vama. Pinokio, verovatno vam je poznato, ali ako nije, eto malo da vas uvedem u priču, to je drveni dečak, recimo tako. Njega je napravio Đepeto, stolar, koji nije imao dece i bilo mu je potrebno društvo sa nekim da se druži, da provodi vreme i onda kako je bio dobar stolar, dobar u svom poslu, napravio je jednog lepog lutka. Na njegovo veliko iznenađenje, taj lutak je, ne biste verovali, počeo da priča, počeo da se kreće, počeo da se druži, oživeo lutak bukvalno i onda je Đepeto odlučio da ga lepo vaspita kad su već počeli tako lepo da se druže, da komuniciraju, da postane jedna prava porodica, kao što ste i vi sa svojim roditeljima i braćama i sestrama. Tako su njih dvojica postali porodica. Đepeto je odlučio da ga školuje, da ga uči lepim manirima, da ga lepo obrazuje. I onda je naravno uložio nešto novca što je imao da mu kupi knjige za školu, da mu kupi lepu odeću i da ga pošalje naravno da uči da piše, da čita, da bude dobar i pametan dečak. Pinokio možda to nije prihvatio baš kako je trebalo. Krenuo je u školu i taj novac, te knjige koje je u stvari dobio od njega, on je rešio da proda i da potroši na neke loše stvari. Možda ste i vi bili u situaciji da vam roditelji daju novac za užinu ili tako nešto, a vi ne potrošite na to, nego potrošite na slatkiše. Ali dobro, sve je to normalno, ali nemojte samo ovako kako je Pinokio. I onda je naleteo na neke loše dečake, kakvih naravno svuda ima, koji su ga prevarili, kaže, rekli su mu da zasadi taj zlatnik negde i onda će taj novac da se pretvori u nešto veliko, onako da mnogo više ima od toga što mu je Đepeto u stvari dao. Naravno, to se nije desilo. On je otišao jedne noći i to zakopao, međutim, ovi momci, naravno, kakvi su prevrtljivi, nisu bili dobri, otišli su tamo, iskopali i ovaj Pinokio je siroma ostao i bez toga. Imao je razne nedaće, od škole do kuće i nekako nije to polazilo za rukom onako kako je trebalo da bude. Sad, u jednom momentu završio je u jednom pozorištu, koliko se sećam, ne mogu da se setim, davno sam ja to čitao i gledao na televiziji. Međutim, Pinokio nije se ni tu pokazao kako treba. Znate, za onu priču nemoj da ti raste nos ako lažeš. To je sve poteklo od Pinokija. Navodno, Pinokio nije bio baš najiskreniji kada je trebalo da priča nešto i onda mu je svaki put rastao nos od toga. I nos mu je bio sve ovako duži i naravno shvatio je da je to zato što nije iskren. To mu je bila neka životna lekcija da nauči da trebalo bi da bude iskren u životu, jer samo tako može da bude kvalitetan čovek, onako kako je i Đepeto u stvari zamišljao za njega. Šteta je što neki odrasli ljudi nisu čitali Pinokija, pa danas kao da im stvarno raste nos. A zato vi čitajte. Uglavnom, imao je razne probleme, da ne ponavljam sad to toliko, i u jednom momentu bačenje u more. I u moru, zamislite šta, pojede ga kit. I sad kako je on tamo bio tužan, mislio da je gotovo, da ništa više neće biti dobro u njegovom životu, on naleti na svog oca Đepeta, koji je trudio se da ga pronađe svuda po gradu, došao do doka i upao u more dok je tražio Pinokija. Ispostavilo se da je kit pojeo i Đepeta i Pinokija i da su se oni tu našli i mislili su, eto, makar su zajedno završili, kad kit rešio da malo kija po moru, nešto ga je zasvrbelo, verovatno, i dok je kijao, on izbaci i Đepeta i Pinokija, oni se nekako izvuku iz tog kita, izađu napolje i onda, pošto je Pinokio bio dobar, iskren prema svom ocu, iz svih ovih lekcija koje je imao da nauči, nekako se ispostavilo da je Pinokio postao pravi pravcati dečak.
od drvenog lutka koga je Đepeto napravio, preko svih problema koje je imao u svom detinjstvu, zato što je bio dobar, zato što nije više lagao nikog, zato što je odlučio opet da ide u školu, nekako ga je sve to nagradilo i tako što je postao pravi pravcati dečak i pravi pravcati Đepetov sin. Koliko je meni ova priča bila i simpatična i poučna u vreme kad sam bio dečak, govori činjenica da sam imao i jednu majicu koja je tu, koju će meni sada Nemanja dodati. Nemanja, koji je vikao 2 zeca, 3 zeca, nemoj ti meni 2 zeca, 3 zeca. Nemoj ti meni 2 zeca, 3 zeca. Evo da vidite. Evo, ovo je moja majica Pinokio, koju sam davno nosio, ali znate kako se u mom detinjstvu sve nosilo 2-3 broja veće, onako da duže traje. Tako ispadne da ja ovu majicu mogu dan danas da obučem. Evo ga, Pinokio, ovo mu je nosić koji se smanjio i sada je sasvim prikladne dužine jer je naučio da bude iskren. Tako naučite i vi, pratite ovaj kanal, slušajte ove priče i čitajte dobre priče sa dobrom poukom. Pozdravljam vas!